Ne, pozdrav svima, evo me u Ko želi biti milioner i prvo pitanje glasi: jedinica za frekvenciju u SI sistemu jedinica je SI, to ono sistem jedinica ovaj kako se zove u fizici, i imam A, tref, B, herc, C, pik, D, karo. Moj konačan odgovor je B, herc. Sam držao časove za fiziku, normalno ću znati to valjda. Ajde, za 1000 dinara. A za osobu koja brzo plane, kažemo da ima kratak. Po D, fitelj valjda. Dobro, za sam 1000 dinara. Kaže, radnja Romana na Drini Ćuprija se odvija u Višegrada pod C. Dobro. Ajde dalje. Šta ima? Termin ročište koristi se u pod A saobraćaju, B gastronomiji, C sudstvu. Pod D astronomiji, ja bih rekao pod C sudstvu. Dobre. Kaže, ko je uveo montažnu traku u automobilsku industriju? Pod A Henry Ford, Charlie Olds, General Motors, Sting, Lizzie. Ja znam da je Henry Ford, tako da, gledao sam o njemu dokumentarac, čitao sam o njemu i on je, pa nije on uveo prvi motornu traku, ali on ju je kao usavršio. Tako da, eto, to je koliko ja znam o njemu, da je on bio jako, jako dobar. Kaže, šta je pilona i šta je pisalo ovaj, na Isusovom, na Isusovom krstu. Na Isusovom krstu je pisalo INRI. Dobro, ajde dalje. Za se sebo pitanje. Kljove ima foka, dabar, morš, zebu. Ja ću ići pod C, morš. Da, to mi to tako razlika, foka i morža po tim kljuvama. A u glavni grad španske pokrajine Navara je... Nemam pojma, ići ću sa pola. Kaže, Barcelona, Madrid, Valencija, Pamplona. Ja moram reći Pamplona, ne vjerujem da je Madrid. Nekako mi čudno bilo da je Madrid. E, super. Nikad ni čuo za Pamplona, iskreno. Koje bi prezime nosio Tarzan da je odrastao u Velikoj Britaniji? Wayne, Parker, Kirby, Greystoke. Ne, nemam pojma, morat ću... Halo. Da zovem prijatelj. Koje bi prezime nosio Tarzan da odrastao u Velikoj Britaniji? Ima šta kaže moj imaginarni prijatelj. On kaže... Greystoke. Pa ništa, poslušat ćemo ga sad. Kaže, 71% su šanse. Eto. Nemam pojma po kojoj fori Greystoke. Ne znam, ne znam zašto bi se zvao Greystoke. Kolika je razlika u godinama između našeg i jevrejskog
kalendara, ovo slučajno znam, išao sam takmičenje iz istorije. Ja mislim da je 5124. Opa. Jes, sećam se, ovo, to je nešto po Jahve, njihovom bogu. To jest, ja nisam jevrej, ja sam hrišćanin, ali mislim da je Jahve po... Nešto je bilo za njih to, nešto bitno, go, ne mogu se teče šta. Kaže, kaolin, materijal koga se pravi, najfiniji porculan, dobio ime po jednoj kineskoj. Kaolin, kaolin, šta je ono, Shaolin, to je ono, kaolin. Uf, nemam pojma, ići ću sa publikom, ne znam, ne bih se ja sad tu. Evo, kaolin, čega je kaolin? Najfiniji porculan pod C planini, a 16%, pa ništa, ajde ćemo da je dobio po ime po nekoj, aha, po konačnom gore, ne znam, planini. Opa. Da vidimo 600.000, odakle potiču Kinezi? Sa Tajvana, iz Afrike, oni su stare usedeoci iz Evrope. Ja mislim da su iz Afrike, oni baš mislim da su iz Afrike krenuli. Ali nisam točno, ja mislim da su, generalno mi smo svi iz Afrike, prvi ljudi su živjeli u severoistočnoj Africi. Ali ništa, ići ću sa glas naroda. Oj, kaže B. Kaže A. Da, ne mogu već. I ja mislim da su iz B. Znači, iz Afrike. Evo, stavio sam 600.000, a bolje da sam, znači za sad 1.250.000. Ko je izmislio dresinu? Auf. Nemam pojma, ići ću na EC 55, kaže Barofan dres, Alman, ne znam šta je dres, kakva je dresina. Aj, nek bude Benjamin, opa, konačno, Benjamin. A, Barofan dres. Ništa, eto, svoja sam 150.000, virtualnih, nema veze, eto, hvala što ste gledali. Vidimo se u sljedećoj igri.